Ćao svima, dobrodošli na ovaj klip. Ljudi, videli ste ovaj klip koji je sad išao? To, znači te sve montaže koje smo mi uradili tu, mi smo to uradili, brate, ovaj program ovde koji sad vidite ovde što radimo, Filmora. Inače, u današnjem klipu, znači u ovom tutorialu, pokazat ću vam samo te neke efekte koje možete da ubacite u Filmoru. Evo, znači sad ću da vam pokažem kako smo mi sve to namontirali. Evo, pogledajte. Šta smo prvo radili, brate? Prvo smo otišli na livadu da snimimo par klipova. Stavili smo statično aparat da stoji, da snima planinu. Stavili smo da trčim ja po teren. Šta smo još radili, nemam pojma. To ste vjerojatno sad vidjeli sve pre tih 4-5 klipova koji su bili. I vidjeli ste koje smo mi efekte dodavali. Evo, brate, sad ću ja da vam pokažem tu tačno šta je rađeno. Čekaj. Malo mi je nezgodno Filmora, nisam dugo radio tu. Sad ćemo da vam pokažem kako smo mi počeli. Evo, sad ćemo da pregledamo ponovo to. Evo vidite, sad ću da zoomiramo malo. Evo vidite, znači tu ide video, tu držim pištolj i uperen ka dronu. I onda tu kad se to tad je ono isfolirano, da se cimne pištolj kao da pukne. Uglavnom u tom se ništa ne čuje. Evo, sad ću ja da uklonim. Pogledajte prvo kako izgleda prvo sa pucnjem. Evo ga. Čuje se pucanj, to smo stavili efekat pucanj. I stavili smo ovo vatra kao eksplozija koja izlazi iz cevi. Evo sad ću ja to da uklonim. Da vi vidite kako izgleda to bez tih efekata. Znači samo se pištolj pomeri, ništa se ni čuje ni ne vidi. Evo, vidi se. Evo sad ćemo da vratimo te efekte, ali ih ima još ovamo, evo ih. Evo još jedan, znači to sve ljudi možete uraditi u Filmoru, znači taj paket, imate link u deskripciju gde možete da skenete to, znači dva linka ćemo da stavimo, jedan je da se skine Filmora, drugi je da se skinu ovi dodatni efekti koji može se stavljati, brate, svašta se može staviti, videli ste i sad ću da vam pokažem tu još neke stvari, ali sigurno ima preko 50-60 efekta koje možete staviti, grmljavine, pucnjavine, svašta. Evo sad ćemo to još, znači to je za dron, kako obaramo dron. Evo sad ću da pokažem na početku kako smo ga oborili. Ali imamo jednu malu grešku, brate, nismo stavili kad je eksplodirao dron. Stavili smo pucanj pištolja, ali kad dron eksplodira kao eksplozija, to nismo stavili ton. Evo, eksplodirao je dron, ali nismo stavili ton, gdje bi da zabavite. Nemoj se, koga šiša, to je samo da pokažemo šta tu može se uraditi. Evo ih laseri, brate, koji rokaju. Laser koji rokaju dron, ali tu nismo uspeli da ga oborimo. I ono gde smo se najviše potrudili, to je na kraj. To je na kraj, brate, ovo gde smo napravili ove grmljavine, kako udara grom u kuću i tako to. Evo. Vidite, to je kako spiču u selo udara grom, brate. Evo u kuću kako je spičio, brate. Zapalio kuću i to. Zanimljivo, brate, dođe. Sad ću vam pokažem još neke efekte. Ovdje ćemo da ih dodajemo, nema veze. Evo, na primjer, šta je ovo? Dron kako leti. Sad ćemo tu, znači evo, tu je ovo elementi. I onda ovo Black Booster, tako se zove taj dodatak koji se skida sa njihovog sajta. I tu skinete, brate, efekte sa, evo, efekte koliko ih ima. Znači to su različite eksplozije, evo sad ću ja posebno da im pokažem. Evo ta eksplozija, mislim to kao pukli nešto iz zemlje, nemam pojma, evo ćete staviti već sve jedno. To možete staviti bilo gde, znači na bilo kom snimku možete to da se stavi. Evo naprimjer to su te eksplozije, onda ima oblaci, čekamo šta je. Nije oblak, ovo je kao dim neki, ne znam. Šta je ovo? I ovo isto.
A, ovo je fino, brate. Čekaj, samo da nađem ono gde sam ja trčao po terenu. Ne, ovo je dron. Evo, ovde ćemo da uklonimo gde sam ja trčao po terenu. Ovo ćemo uklonimo ovo koje smo malo postavili za onaj klip. Pa ćemo onda tu da dodamo te eksplozije. Evo, na primjer, ovu ćemo da stavimo da vidite. Pa onda možete da naštelujete gde hoćete da pukne, brate, to. Evo, tu. Evo, vidite tu tačno gde sam ja. A sad ćemo možda spustimo dole, evo, stavite ovde ugao. I ono tu rokne. Evo ga. Bukvalno ja bežim od te eksplozije, šta je već, kako izgleda, nema pojma, evo laseri. Možemo stavimo, sad ću stavimo neke lasere. Sad izbam cije, koga šiša. Tu samo ton morate da skinete da bi stavili ton lasera, znači to samo otkucate bilo gde. Laser sound i tako to. Gun sound, šta god vam treba. Čekajmo još neki efekat. Tu su još laseri, onda pucan iz pištolja, evo imate. To je iz puške, evo ima iz pištolja, kako to, samo je bukvalno kao slika. Dobro, ovo je za Rafal. Evo onda jedan pucan, znači to je bukvalno kratko. Samo se stavi kao efekat manje od jedne sekunde. Evo i ovo, to izgleda kao slika, ali to je snimak. Evo i grmljavine, munje, gromovi, laseri i bemliga, svašta. Znači ljudi može se zezavati koliko hoćete, brate. Ja zezavao sam se 3-4 sata sigurno. Dok sam ono sve isprobao, brate. Evo atomska bomba kad rokne, pogledamo šta je. Znači ovo je stvarno moćno, brate, baš. Napravite svoj snimak, se zezavate. Baš u dobroj kvaliteti, brate, vidite na početak snimka. Baš je dobar kvalitet kako radi. Kako i kad izrenderujete, kako izgleda. I tako to otprilike vem li koliko ima tih različitih efekta, ima dosta i možete se zabavati mnogo. I ljudi da vas podsjetim, imate link u deskripciju, zato poskidajte to, zabavajte se, stvarno je zanimljivo, pravite dobre klipove. I to bi bilo to, hvala što ste gledali, vidimo se u narednom klipu, ćao.